Gost našeg jutarnjeg programa je gospodin Stojan Stevanović, predsednik Udruženja srpskih privrednika Švajcarske. Dobro jutro vam želim, dobro nam došli. Pričat ćemo o ekonomskom samitu poslovne dijaspore koji će se ove godine održati 1. i 2. juna u Cirihu, je li tako? Jeste. Naći će se 60 štandova na ovom samitu i koji je cilj uopšte? Koje su teme? Znači, ovo je treći po redu ekonomski samit dijaspore pod pokroviteljstvom, odnosno udruženju srpskih privrednika Švajcarske. Cilj ovog samita, odnosno sajma, je da umreži i okupi dijasporu, kako dijasporu, tako i maticu. I mala i srednja preduzeća pozivaju iz matice da se predstavaju. To se održaju u štat hale Dijetikon, jednoj prestižnoj hali, gdje ima, kako ste rekli, 67 štandova. Hale se prostire na 2000 kvadratnih metara i cilj nam je da dovedu male i srednje preduzeće iz matice, da ih predstavimo Švajcarcima i okolnim zemljama i da im pomognu da nađu relevantne partnere u Švajcarskoj kako bi stvorili... Švajcarska je bogata zemlja, Švajcarci imaju ukus, kupuju ono što je najbolje. Šta oni iz Srbije žele, šta su probali, šta im se dopalo? Pa i Srbije trenutno, što se tiče prehrambenih proizvoda, odnosno pića, mi imamo vina, piva, što se tiče nekih velikih brendova, zaista nemamo još zastupljeno u Švajcarskoj. To se pretežno radi preko naših distribucija u Cirihu, pretežno, koji direktno, odnosno, kažemo, pretretelja i prodavaca ljudi iz Srbije koji dolazi tamo i potpisuju ugovore, ali... Bez obzira što imamo manju prepreku u uvozu, sada nismo još baš brendirani u Švajcarskoj sa nekim našim proizvodima. Dobro, naši ljudi žive u Švajcarskoj odavno i to su i lekari, i stomatolozi, medicinske sestre, inženjeri. Svi su zaposleni u Švajcarskoj, bankari ima i takvih. I da li oni imaju nostalgiju za rodnim krajem, pa imaju neke prodavnice gde kupuju robu, samo oni? Znate kako, u Švajcarskoj živi oko 180.000 Srba, nezvanična statistika. Ima, tačno je da ima, Švajcarska više nije zemlja gdje su naši gastarbajteri odrasli prije i radili samo na bauštelama, ne znam ja ti. Mi imamo danas mladi ljudi koji su postali doktori, profesori ekonomski, svi su fakultetski, dosta i fakultetski obrazovano. Pa uče i nostalgija, naravno imamo mi svoje prodavnice. Imate etničke prodavnice? Da, imamo mi naše. Gdje je roba iz Srbije? Gdje je roba iz Srbije i Republike Srpske i uopšte sa prostora bivše Jugoslavije. Pa kad vam dođe Švajcarac u kuću i sad kaže, ajde, probaš našu rakiju, vino, šta mu se najviše svidi? Pa znate šta, ja sam hotelijer, imam restorane. E, pa tebe i pitan. Rijetko da dođu da kažu, pretežno se zna za šljivovicu. Znaju svaki šta je. Znaju svaki šta je šljivovica, to je jedini... Znaju li šta je ljuta, šta je obična šljivovica? Šta je variki, ovako, ne znaju. Oni znaju da šljivovicu probaju, svi im se sviđa. Sve im se sviđa. Je to brend za njih? Jeste, to je brend naš jedini koji zna svako sa Ex-Jugoslaviju i šljivovicu. A dobro, ali čujem da šljivovica i nije naš brend, da ima i Slovenci, imaju šljivovicu. Mi smo to propustili da Čekoslovačka brenduje šljivovicu. Ne, Čekoslovačka je glavna za šljivovicu. Čekoslovačka je znači, bivša Čekoslovačka je uzela brend šljivovici. A evo ovaj sajam je 1. i 2. juna i je napravljen da se predstavi naše firme tamo. Na nama je naravno da dođe što više Švajcarac, da vidi šta mi sve proizvodimo, da imamo dobra vina. Evo prošla dva sajma, zaista smo imali i velike uspjehe, ljudi su potpisali ugovore sa firmama u Švajcarskoj i okolnim. Jel ti u svojim hotelima držiš naša vina i pića iz nekog lokal patriotizma? Drži. I uvaljuješ Švajcarcima ili ne znam kome? Ne, držim naravno, držim vina. Šljivovica i ove ostale stvari, mi nemamo još dozvolu za uvoz, kontrole su veoma stroge. Ček. Ti smeš da uvezeš češku šljivovicu, ne smeš srpsku. Jest. Čekaj, jer srpski brend nije šljivovica. Jest. Srpski brend nije šljivovica. Jeste ona bolja od Češke, daleko. Ili uzmemo našu šljivovicu, pa sipamo u Češku flašu. Čekaj, ti u Češku flašu sipaš našu... Majevičku rakiju. Da, i može. I može, prolazi. Prolazi, ne bune se. Ne bune se. Još bolja nego Češka. Ba, bolja puno. Jesi ti probao Češku šljivovicu? Jesam, nema ni veze s ničim. I liči na našu? Ma, ne liči.
Ali samo ima ime. Ali ima ime, ima brend. Da pomeramo da je veliku podršku ste dobili i Srpske pravoslavne crkve, da. I konzulata, ambasade, što vam naravno znači za ovaj samit. Da, dobili smo ovo. Mi radimo u saradnji sa Privrednom komorom Srbije, Ministarstvom spoljnih poslova Srbije. Naravno imamo podršku i crkve. Juče sam bio na jednom sastanku kod Patrijaha gdje je podržao ovaj samit ekonomske dijaspore. I imamo zaista i dobru saradnju i sa konzulatom i sa ambasadom Srbije koji nam zaista pomažu da uradimo ovo. Znate šta, ovo je manifestacija u dijaspori koja se, najveća manifestacija koja se dešava inače dešavanje u dijaspori. I ovim apelujem i Republiku Srpsku i Srbiju da nas podrže u ovom projektu, jer to je jedan projekat koji mi planiramo da se održaje više godina, prvo, znači ovo je početno, postaje tradicionalno 1. i 2. juna ekonomski samit. Mi smo imali prve godine svesrpski samit ekonomsko-akademske i kulturne dijaspore. Zaista imali smo ne samo iz Švajcarske okolne zemlje, iz Kanade, iz Amerike su ljudi došli, jer sam program sajma je, prvi dan je ekonomsko-akademski forum švajcarske i srpske privrede. Znači, tim predstavljamo se Švajcarcima, bit će predstavnici i SEKA, bit će predstavnici gospodin Marko Čadež, najavio dolazak gospodin predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Oni su najavili dolazak tamo. Znači, bit će čitav, to nije samo sajam. Prvi dan podijeljen u tri dijela. Prvi dan je ekonomsko-švajcarski samit, pa onda sajam i onda u subotu je samit ekonomske dijaspore, odnosno forum ekonomske dijaspore, održava se dva puta, jednom u Cirihu, jednom u Privrednoj komori Srbije. U ceni je turistička atrakcija i ti si afirmisao kao čovjek koji je prvi Kineze počeo da dovodi u Švajcu. Tačno. Kinezi ranije nisu putovali, bili su siromašni, trebao da zarade, radili su za malo para i tek kasnije su oni posle Japanaca krenuli da otkrivaju Evropu. Kako si ti doveo Kineze u Švajcarsku? Pa gledaj, igrom prilike, ja sam studirao International Hotel Fachschule Management i tu je pretežno Kineze su bili, oko 260 Kineza je bila na koleđu. Čekaj, oni su studenti? U Lucernu, da. Jedan od studenta, englesko ime Mike, Chen kinesko, otvorio je turističku agenciju u Šanghaju i 2010. godine smo stupili u kontakt i rekao je hoćemo raditi sa kineskim grupama. A čekaj, dotak Kinezi nisu dolazili? Nisu dolazili, dolazili samo individualno, nisu organizovano. I onda je krenulo, ja sam imao dva hotela, tada kasnije sam proširio na tri hotela. Znači, dnevno sam imao oko 400 Kineza u svojim hotelima i odatle je krenulo. Sada trenutno imamo u prosjeku oko 50 autobusa u Lucernu. Mi zovemo shopping gosti, oni ostaju samo jedan dan. A čekaj, kakva je njihova tura? Njihova je tura 8 dana, 8 zemalja. Evropa? Koje gradove obiđu? Pa prvo je stepeno Pariz, Louis Vuitton, Pariz da se kupi nešto. Lucern, noži, čakija, sat. Čekaj, satove kupuju u Lucernu? Da, da, da. Oni ima i bogati Kinezame. Sa jednom prilike smo našli kutiju, sat 468.000 u Buhereru kupljen u hotelskoj sobi, zato što ne smiju da nose tamo radi carine u Kinu. Čekaj, kupili su sat? Ostavili su sat, kutiju i račun 468.000 švajcarskih franaka. Kupljen je sat u Buhereru. Jedan Kinez da li je kupio za nekoga ili sebi. Kako se kaže? Bušeron, mi kažemo. Buherer. Buherer. Tako da oni to ostavi, jer ne smiju na carnu nose, oni ga stavio i unesu. Čekaj, on je stavio na ruku sat od pola miliona. Jeste. Ostavio vama kutiju i račun. I račun, čisto da znate. Čekaj, da. Sobarica je vratila, kutiju prodala za 550 franaka. Kutija 550? Kutija 550 franaka. Hvala vam mnogo na gostovanje. Evo još jednom pomenemo, 1. i 2. jun, Cirih. Jeste, pozivam još jednom i posjetioce, jer imamo i zadnji kompletan program, a naravno imamo vremena, ima mjesta još i izlagači iz Srbije da se prijave. Tema je ove godine, samo da naglasim, je zdravstveni turizam i IT sektor. Znači, hvala najljepše. Hvala na gostovanju. Da vidimo kako nas vreme očekuje toku dana.